Jasna, najprije sve čestitke za medalju osvojenu na olimpijadi u Atini. Osvijetlili ste nam obraz. Hvala. To je ovako, priznali ostali sportisti koji su učestvovali na olimpijadi ili ne. Ali to je manje bitno. Jedna stvar je zanimljiva, a to je da ste mi rekli da je u neku ruku ova medalja, pored svih ostalih, ima veći značaj i posebno za vas. Pa da, to sam stalno govorila da ova medalja stvarno meni privatno jako puno znači. Zato što je na neki način i odredila moju daljnu sudbinu da se tako izrazim. Zato što sam bila u dilemi da li nastavljati dalje ili ne. Ja sam imala jednu dosta veliku pauzu posle rođenja drugog deteta. Tako da mi je dosta vremena ovako trebalo da se vratim, jer bilo što da radite vrhunski najbolji u svetu, godinu dana pauze je stvarno jako, jako puno. Ali evo, na moju sreću sam uspela da ponovo osvojim medalju i to mi je pomoglo ovako da čvrsto odlučim da ću da nastavim još, da se takmičim. Znači, Peking je sledeći? Da. Jeste. Spremamo se za Peking. Da. Pa neka se spremi i ostali sportisti. Pa hoće. Mislim, ovo stanje u sportu i samo dve medalje iz Atine su odraz nekog kompletnog stanja u društvu, tako da mislim, ne može sport da cveta, a sve ostalo da bude u krizi. Tako da je normalno da se i ovo trenutno dešava sa našim sportom što se dešava. Evo, vi ste do sada, koliko ja imam informaciju, dakle, pokupili 5 medalja na olimpijadama. U pitanju su 3 srebrne, 1 bronzana i 1 zlatna. Jeste. Zanima me koliko je, eto, pored toga što ste rekli da ste imali i pauzu i pored toga što ste rekli da je posebna bila i ova medalja za vas i da je u neku ruku označila produžetak vaše karijere, ova olimpijada se razlikovala od drugih na kojima ste vi učestvovali? Pa razlikovala se, mislim upravo zato što sam i rekla, razlikovala se i po načinu na koji sam se ja pripremala i po tim jako teškim pripremama. Mislim u principu, eto ja sam do sad bila na 5 olimpijada, sve one imaju nekih sličnosti velikih između sebe zato što je to jedan princip organizovanja od kojeg oni ne odustaju, znači ne znam šta bi mi... Kakav je utisak? Da. Šta znači za jednog sportistu da ode na olimpijadu? Da li je to ono što sam svih snova svakog sportiste? Pa sigurno da jeste. Olimpijada je vrhunac svake sportske karijere. Tako mi svi gledamo na to što se bavimo sportom. E sad, svetska prvenstva su, ja mislim, po jačini veoma, da ne kažem ista, možda čak i jača od olimpijskih igara. Ali olimpijske igre su dignute na neki pijedestal, eto i od mas medija i od samog Međunarodnog olimpijskog komiteta i dešava se eto svake četvrte godine. Tako da, mislim, iz više razloga je to mesto gde svi žele da osvoje medalje. Dobro. Jedna stvar je također pada u oči, a to je da, ja sam primijetila, možda nisam u pravu, da vi uvijek nosite zastavu na zatvaranju olimpijade, a nikada na otvaranju. Da li to postoji neko pravilo ili... Pa ne, znate šta, ja sam, ovo je prvi put u stvari da sam ja i na zatvaranju nosila našu zastavu. To je, znači, olimpijski komitet je napravio odluku i to uglavnom, to je taj princip, ima, ne znam, par kandidata i onda je sportska komisija olimpijskog komiteta predložila to na poslednjoj sednici i to je prihvaćeno. Znači, to je princip da... Uglavnom, olimpijski komitet je taj koji bira ko će nositi. A šta ste dobili od olimpijskog komiteta Srbije i Crne Gore? Mislite sad, posle olimpijade? Da, posle olimpijade. Pa za sada ništa. A da li se nečemu nadate? Pa ja se nadam, ali to ćemo videti sad. Da li će to biti na kraju godine kada se proglašava najbolji sportista, pa možda u okviru toga. Ali uglavnom, za sada niko ništa nije još pričao o tome. Dobro, poznato je da košarkaše, fudbalere dočekuju sa nekim pompeznim svečanostima na aerodromu i ta neka propratna, ne znam, ekipa dođe tih ljudi, nekih javnih ličnosti. U vašem slučaju toga nije bilo. Pa znate kako, ja sam imala jako lep doček. Upravo zato što u Atini kad su me pitali da li očekujem, moj odgovor je uglavnom šta očekujem kad se vratim. Pa ja jedino što stvarno onako sa sigurnošću očekujem i želim je prijatelje na aerodromu. Znači to je ono što
što mi je jako bito, a sad ja bih odavno odustala da se bavim sportom, da sam se oslonila na ta moja očekivanja i ta neispunjena obećanja. Tako da me dočekalo ovaj put jako puno prijatelja i strelaca i iz privatnog mog života i suprug mi je jako lep, on lično jako lep dočekao i priredio i trubači neizostavno su tamo bili, pošto on zna da ja to volim. Volite trubače? Da, pa volim. Kad uđete u kafanu, koju pjesmu naručite? Pa znate kako, sad manje više volim da ih slušam. Znači, retko kad nešto naručujem da se eksponiram u tom smislu, uglavnom se uklopam u ono što drugi naručuju. Interesuje me sada, evo kada ste već pomenuli tu neku stranu privatnog života, ja bih da malo počnemo priču i o tome. Kako je Jasna Šekarić privatno? Svi je znaju kao strijelca dugo godina i na prostoru stare Jugoslavije, bivše Jugoslavije. Kad se pomene ime Jasna Šekarić, odmah se znalo o čemu se radi. Bili ste jako popularni. Sada me zanima, vi ste inače i u horoskopu strijelac, koliko se ja mogla da primijetim. Šta je ono što je karakteristika strijelčeva? Pa što se tiče horoskopa, ja uglavnom to iz neke zabave pratim. Čak sam jednom uradila i svoj natalni horoskop, čisto da vidim kao šta me to nešto čeka. Međutim, dosta stvari se nije poklopilo, tako da je sve to ostalo na tome da pratim kao nešto interesantno i da se zabavim trenutno. Ali ono što jeste, ja mislim, karakteristika strelaca je da su sportski tipovi i uglavnom dosta sportista ima baš da su rođeni u znaku strelca, pa eto i ja sam u toj grupi. Što se tiče ostale tog nekog mog privatnog života, pa ja sam jako okrenuta porodici. Okrenuta sam jako porodici, naravno što su mi oni sad centar mog sveta, to je ranije bilo streljaštvo, međutim, eto, sad imam i dvoje dece i sigurno da svaki trenutak koristim da provedem sa njima. Ova godina, još uvijek olimpijska, je bila jako, jako naporna i jako puno je bilo priprema takmičenja, tako da sam jako puno odsustvovala od kuće i onda kad se vratim, u stvari jedva čekam da se vratim. I onda uglavnom svaki trenutak provodimo zajedno. Sa suprugom se često šalimo da smo kao dva penzionera, zato što jako retko izlazimo bilo gde. Uglavnom smo kod kuće i pokušavamo deci da udovoljimo. Da, vi imate čerku Leu, 6 godina i sina Luku, 2 godine. Sada me zanima jedna stvar, kako oni doživljavaju mamu Jasnu ili mama Jasna Stroga? Da li oni se nose sa tom vašom popularnošću možda teže nego ostala djeca? Pa oni su još uvijek mali da bi uopšte osjetili to. Eto, Lea bi recimo mogla otprilike sad da bude svesna toga, ali u našoj kući se jednostavno to ne potencira i oni, uglavnom i ljudi kad izađemo bilo gde, ona osjeća da mene sad ljudi prepoznaju, međutim sve to uglavnom na nekom pristojnom kulturnom nivou. Tako da jednostavno nije potpuno, čini mi se, svesna još uvijek toga. Možda će kasnije biti. A Luka je premali. Luka ima 2 godine i on uvijek kad negde odem, glavno da se ja vratim, da vidi mamu. I ono sad što je bilo simpatično, igrali su se 2-3 dana sa medaljom. To im je bilo kao nešto jako važno. Videli su na televizoru da mama dobio medalju i sad su i oni tako malo 1-2. Ali eto, deca ko deca, drži ih sve po par dana. Da li vaša ćerka ima afinitete prema streljaštvu i da li možda imate namjeru da je u tom smislu afirmišete, uopšte usmjeravate? Pa za sada nema, ali uopšte. Znači, premala je da bi uopšte počela da se bavi streljaštvom, ali ja sam eto čisto iz neke radoznalosti. Naravno, ona ide po neki put sa mnom na trening i zna kako treba da se ponaša, da sedi iza nešto crta, da bude mirna. I pokušavala sam da je dam da proba da puca. Međutim, nije htjela. Nije htjela uopšte. Sad, verovatno se i možda i postidala, zato što moje mišljenje je da ako deca treba nešto da rade, da je najbolje da roditelji ne budu tu, nego da oni imaju nekog svog trenera, jer lakše ih je tako oblikovati i učiti. Kad ste već pomenuli da je premlada, koja je ta starosna dob kad se može početi? Pošto vi ste, čini mi se, prilično kasno počeli, sa 17,5 godina, koliko ja imam podatak. I mislim da je, eto, vi ste kasno počeli, opet ste ostvarili dobre rezultate, da je presudan talenat ili rad?
Pa bilo kog stručnjaka sportskog da pitate, uvek će se svi opredeliti za nekog ko želi jako puno da trenira i da radi. Jer talenat sam po sebi on nije dovoljan. On se pokazuje možda u smislu brzog napredovanja, što se kod mene i desilo. Ja sam u stvari sa 14 godina imala prvi kontakt sa oružjem, ali tada sam bila u srednjoj školi, a sa 17,5 godina sam počela se baviti disciplinama koje danas pucam, to je sa pištolskim disciplinama. Kao trener Jasne Čekarić, koji je sa njom radio od 1990. do 1. januara 2004. godine, mogu da kažem da je Jasna jedan sportista sa najboljim osobinama koje može jedan sportista da ima. Da je, i pored sve slave koje je imala i koje, rezultate koje je ostvarivala, ona nikada nije došla u neko iskušenje da to izgubi, da se negde izgubi u svemu tome kako to nekad neki vrhunski sportisti umeju. Uvek je ostala skromna, spremna je bila uvek da pomogne mladima, uvek je imala razumevanje za sve one koje je okružuju i mislim da je bilo zadovoljstvo raditi sa njom u tom takvom periodu. Nije baš uvek lako sprovesti sve programe sa takvim vrhunskim sportistima kao što je Jasna Čekarić, sa svim onim uspesima za koje naša javnost zna. I ako bi trebalo nešto izdvojiti iz tog čitavog jednog perioda od 13-14 godina, ja ne bih izdvojio nešto što je vezano baš samo za vrhunska takmičenja, nego jedan događaj mi je ostao u sećanju koji je mene oduševio i smatram da je bio interesantan. 1994. godine Jasna je bila prvak sveta u gađanju vazdušnim pištoljem u Milanu. Te iste godine održano je jedno neobičajno takmičenje u Francuskoj u gradu Šabri, na kome je Jasna učestvovala kao predstavnik Jugoslavije, ali u isto vreme, na istom takmičenju, u istoj konkurenciji učestvuje i aktuelni svetski prvak, Francuz Di Moulin. I to bilo interesantno tada prvi put i od tada se možda i nije ni ponovilo više da dva aktuelna svetska prvaka u istoj godini, iz iste godine se nađu jedan protiv drugog. Ono što treba ukratko reći to je da je se Jasna, to takmičenje trajalo 24 sata, Jasna se ravnopravno nosila sa njim sve do kraja i na kraju, kad je već ponestajalo snage, Jasna je pokazala da ima više nerava, da ima, da ne kažem, više snage. Uspela je u zadnjim gađanjima, to negde pred zoru, uspela je da pobedi aktuelnog svetskog prvaka za seniore. Pa što se Jasne tiče, ja je poznajem već nekih 20 godina, znači od kada je ona ušla u reprezentaciju 85. godine i što se njene ličnosti tiče, pored rezultata, znači svi znamo koja je postigla, ali napomena da ona eto, od 85. godine osvaja medalje na velikim takmičenjima sama daje kakva je ona ličnost, znači izuzetno uporna, samouverena, da tako kažem, i ima jednu ogromnu crtu, znači nekog optimizma. To smo baš i skoro pričali u Atini, da je ona čak i više optimista nego što bi trebalo. Znači, veruje u neke stvari i najvjerojatnije je to i donelo rezultate koje postiže. Sam znam iz svog iskustva, znači kad sam u kasnijim godinama, kada sam imao svoju, kada imam porodicu, da je izuzetno teško uklopiti sve to. Tako da je to sigurno jedan veliki kvalitet i jedna ogromna Jasnina vrlina da je uspela da i pored dvoje dece, znači muža, svih obaveza privatnih, da tako kažem, koje ima, da je uspela da ostane u svetskom vrhu.
je streljaštvo malo grup sport. I da li ste kod sebe osjetili možda to da vam je malo ženstvenost, u neku ruku da vam je na ženstvenost bacio sjenku? Pa ne uopšte. Mislim da ima sportovi gde, gde postoji kontakt su mnogo grubi od streljaštva. Streljaštvo, mislim, nema veze nikakve sa grubošću i mislim da je dovoljno da se ode na jedno takmičenje streljačko i da se vidi da te devojke i žene sasvim lepo i normalno i ženstveno izgledaju. Mislim da to nema nikakve veze. A kada ste počinjali da se bavite sa streljaštvom, dakle kada ste bili, eto tako da kažem, djevojčurak, jeli? Kakve se sjećanja vežu za taj period? Ne interesuje me konkretno ništa vezano za streljaštvo, nego za vaš privatni život. Kakvi ste bili, da li ste bili povučeni tihi, da li ste bili borbeni? Pa ja sam baš u ranom detinjstvu bila dosta povučena, stidljiva. Ja sam se u stvari promenila kroz ovaj sport i eto to je jedna od stvari velike koje sam dobila od ovog sporta. A ono čega se sjećam, znači sa tih 14 godina kad sam krenula da pucam, moj otac sa koga me svi uglavnom vezuju i misle da je to razlog zašto sam ja počela, pošto on vojno lice, svoje vremeno se isto malo bavio streljaštvom, međutim on nije imao nikakvog uticaja, streljaštvo tada nije još uvijek bilo toliko razvijeno kod nas. I njegovi komentari su uvijek bili u smislu pa zašto, kako sad, otkud mi sad to da pucam, da idem na pucanje, da treniram streljaštvo. Međutim, mama je bila ta koja me podržavala i bio je jedan mračan deo puta i ona me uvijek pratila na treninge i sačekivala. I mislim, to je ono čega se baš sećam iz tog nekog sasvim prvog perioda bavljenja. Vaše djetinjstvo i ta rana mladost vezana je za Osijek. Da, jeste. Pa, pošto je otac vojno lice i onda smo tako malo promenili par mesta, međutim, najviše smo se zadržali u Osijeku. Eto, ja sam sa 4,5 godine, znači, tamo počela da živim i sljedećih 20 godina sam provela tamo. Znači, svi neki moji početci, znači, školu sam završila tamo, odrastala sam tamo i na kraju krajeva počela je da se bavim i prve velike uspjehe sam postigla upravo tamo u Osijeku. Zašto vas još vezuje Osijek? Kakve uspomene nosite iz Osijeka? Kako je bilo vaše djetinjstvo? Pa Osijek je totalno, naravno, drugačiji grad nego što je Beograd, a puno je manje, ima 150.000 stanovnika i vodi se jedan sasvim totalno drugačiji život, mnogo mirniji, mnogo sporiji. Ne znam, možda su ljudi nekako bili bliži. Ne, ja sam jako voljela Osijek i život tamo i tako da 90. godine kada sam trebala da se odlučim da li da pređem u Zvezdu ili ne, ja sam se ovako dosta razmišljala, ali eto, napravila sam taj korak i prešla u Beograd. Kada već pominjemo te prostore bivše naše zemlje, ja moram da pomenem jednu informaciju na koju sam ja naišla, a vezana je opet, dakle, rekli smo da ste u širom bivšoj Jugoslaviji bili jako popularni i da vas je narod jako volio. Sada kada su se dogodila neka ružna dešavanja na ovim prostorima, ja sam naišla na podatak da vam je tadašnja vojska Jugoslavije ponudila da vi budete njen strijelac, odnosno snajperista. Da li je to tačno? Ne, nije tačno, ne. Pa bilo je nekih nagađanja i priča, isto kao što se i kod nas pričalo da, ne znam, za Hrvate puca ne znam ko, ali ja nikada nisam takav poziv stvarno dobila ni od koga i pozorno znam da niko od strelaca naših nije učestvovao u ratu, to znam 100%. Da li ste nostalgičar? Pa jesam malo, jesam donekle, mislim, zato što sam stvarno, eto, odrastala u tom nekom okruženju i sa tim duhom i otec mi je bio vojno lice i nekako u našoj kući uvijek bilo potencirano to bratstvo i jedinstvo i živjeli smo naravno u Hrvatskoj. Pa ne znam, mislim, ja bih voljela, naravno da bih voljela da se možda vrati to neko vreme i da bude kao što je bilo, ali sam isto tako svesna da je to nemoguće. Tako da jednostavno ta sećanja su ostalo od svega toga, nažalost, samo to. Šta Jasna Šekarić može da rasplače? Šta može da me rasplače? Pa može da me rasplače film sa tužnim krajem. Pa ne, mislim, definitivno sam neko ko dosta teško podnosi nepravdu i ne znam, sva ova dešavanja u svetu, uglavnom stradanja nekih nevinih ljudi, ono što smo i mi imali prilike isto tako ovdje da doživimo. To je nešto što
na što stvarno mogu da se raspočem kad gledam ovako na televizor, neke vesti ili nešto. Uglavnom, te stvari me jako pogađaju. A šta je ono što može da vas izbaci iz takta? Pa to je uvek u kući situacija neka. Mislim da je to kod svih tako, da je uvek sa onim najdražim, najmilijim i onom koje najviše voliš, uglavnom dolazi do nesporazuma takve vrste da jednostavno mogu da planem tog trenutka. Ali sreće, to kod mene kratko traje. Imam dobru samokontrolu, da li kroz prod, verovatno i prirodno mi je to dar. Tako da sreće, po sve oko mene da kratko traje. Pretpostavljam da je za streljaštvo određena doza smirenosti i staloženosti neophodna. Interesuje me još jedna stvar, a nismo joj napomenuli kada smo govorili upravo o tim takmičenjima i nastupima koji su odlučujući. Koliko je značajna ta koncentracija i koliko ona može da se postigne u datom momentu, s obzirom na tu činjenicu, evo ja mislim da svi koji su bili ispred malih ekrana i koji su vas posmatrali na olimpijadi, možda su imali čak i veću tremu nego vi. Ali opet to je par minuta koji su odlučujući. Što se tiče koncentracije, pa ona je ta koja je u tim nekim presudnim momentima stvarno najbitnija u mom sportu. Znači, koliko ću ja uspjeti da se savladam tog trenutka i da se smirim i da možda ne razmišljam o nekim stvarima u kojima ne bi ni smela. Znači, za sada mi to još uvijek ide, znači ta koncentracija me još uvijek služi. Svi takmičari koji dođu na olimpijadu ili na ta neka svjetska evropska prvenstva, mi smo tehnički uglavnom sigurno svi jako spremni. Međutim, je pitanje psihe i srca, ko to može da izdrži. Treba li veliko srce za takav nastup? Pa treba, sigurno da treba. Treba to sve stvarno izdržati i voditi se. Ali kažem, opet specifičnost mog sporta je ta što to dosta dugo traje. Znači, moje takmičenje, taj meč traje 1 sat i 15 minuta. E sad, probajte zamislite kako je to sat i 15 minuta ne misliti ni o čemu, mislim, naravno, pod navodnim znakovima, jer je to apsolutno nemoguće naučiti voditi te misli, mislim, kroz tih sat i po vremena i jednu te istu radnju ponavljati 40 puta i svaki put mora da se izvede idealno. Znači, nije jednostavno ni malo. Da li je jasno, u pravom smislu reči sportista, da je u potpunosti sportski život vodi? Da, pa trudim se, to opet sam rekla, mislim sad i zato što imam decu pa jednostavno, ali i ranije dok nisam živjela taj porodični život sam uvek pazila, naravno, jer mi imamo takmičenja tokom cele godine, pripreme tokom cele godine, tako da je to stvarno pre porodice bio centar mog sveta i uglavnom određivalo način mog života. Nakon toliko ostvarenih snova, dakle, na privatnom porodičnom planu, a pogotovo na planu kada je sport u pitanju. Da li postoje neki neostvareni snovi i koji su to sad u budući planovi? Pa nemam neostvareni snova. Stvarno, što se tiče sporta, ja sam dosegla taj neki vrhunac. To ne jednom, nego više puta, znači trajam već dosta dugo. Međutim, voljela bi kad sam već ostala u ovome svemu da imam malo više sreće nego što sam imala. Sreće u smislu da mogu da se pripremam na način onako pravilno kako bi trebalo da se pripremam. Jer ja mislim da ja još uvijek nisam završila sa svojim medaljama i da mogu jako puno još da trajem i da pucam dobro. Tako da voljela bi za Peking da se pripremim što bolje i da jednostavno to opet bude 6. olimpijada i 6. medalja. Evo, ja se nadam, s obzirom na tu činjenicu, da sam ja strijelac u horoskopu, da ste vi strijelac u horoskopu, strijelac u profesiji, da smo pogodili metu, a to je bilo da približimo vašu ličnost našim gledalcima. Hvala vam na razgovor. Hvala vam.